Nakon dužeg vremena stekli su se uslovi za održavanje kulturnih događaja u gradskom bioskopu. Tokom predstojećeg vikenda u bioskopu u Bačkoj Palanci održat će se predstava za decu, a bit će prikazan i animirani film. Predstojećeg vikenda bioskop će raditi i to na radost najmlađe publike. Šta nas očekuje? Konačno, evo, posle oktobra meseca prošle godine, kada je bila zadnja projekcija kao i poslednja predstava, evo, krećemo. Subota od 17 časova obradovat ćemo mališane sa jednom pozorišnom predstavom, lutkarskom pozorišnom predstavom Zvezdan, koja je inače u koprodukciji sa zrenjaninskim glumcima i pozorištem, tako da lutka, maska i živi glumci na sceni, nadam se da će oduševiti najmlađe. S obzirom da je evo, ovo prvi vikend kako nastavljamo, a nastavljamo poštujući opet neke mere koje su date, mi ćemo sa ograničenim brojem mesta, negde 60-ak, 70-ak mesta u našem bioskopu, ugostiti najmlađe mališane, a film Bez repipele u projekciji subota o 19 časova, dakle još jednom Zvezdan, pozorišna predstava za najmlađe od 17 časova, a Bez repipele jedan zanimljiv animirani film, opet za najmlađu publiku, od 19 časova. Isto tako u nedelju, dakle, nastavljamo sa filmskim projekcijama od 17 i od 19 časova, dakle, Bez repipele u dve projekcije, pa evo, ko voli nek izvoli, nek dođe u naš bioskop. Pored ograničenih mesta kao jedna od mera, obavezne su i maske, je li tako? Tako je, za sada i maske, mi smo svaki drugi red izolovali, kao i svako sedište, drugo, tako da obavezno maske, dezinfekcija nogu i sve ono što zahtevaju ove mere. Da li imate neki plan za naredni period, naredni vikend ili to sve zavisi i od popuštanja mera? Verovatno zavisi i od samih mera. Čekamo taj 21. jun, a do tada ćemo raditi pod ovim nekim režimom, tako da mislim da krećemo u neke bolje kulturne dane. Situacija u Srbiji još uvek nije dovoljno stabilna da bi se svi aspekti života vratili u normalu, ali održavanje kulturnih manifestacija je svakako nešto što raduje građane, a naročito najmlađe.